Obraše se vinogradi u Pirotskom kraju ove godine ranije nego prethodnih. Grožđa manje, ali kvalite dobar, kažu stručnjaci. I berba bi trebalo da bude završena. Sada ako se vratimo, ranije berba vinograda je obično bila negde početkom uh, oktobra, sredina oktobra. Zadnjih decenija, znači, jer su vinogradi proređeni, u manjem broju su, znači, i ptice malo prave problem i tako dalje, pa se obično ranije bere, znači, negde 15. 20. septembra se berba privršava, a ove godine, usled suše, usled visokih temperatura, znači groždje je stiglo za berbu ranije. I, kao što sam rekao, kvalitet je dobar, samo što je u manjoj meri. Karakteristične sorte za pirot, prokupac, odnosno slanka, menka, crvena, to je u stvari plovdina, znači to su te neke osrednje sorte i koliko toliko one su se izborile ove godine sa rodom. Znači, oni imaju malo veći rod da daju, ali je kvalitet slabiji. Prinos je ove godine gotovo desetkovao mrazu u aprilu. U pirodskom kraju poslednjih godina sade se i nove internacionalne sorte i to uglavnom na imanjima mlađih vinogradara. Javljaju se e, sada kod nas, znači obično je tradicija bila 10-20 ari proizvodnja vinograda, to je za sobstvene potrebe. Sada znači bilo je uvršina sa 50 ari hektar ili možda hektar i po i u manjoj meri ima interesovanja. I kogod ima tu veću površinu, znači to nije za svoje potrebe, to je za tržište, znači to mora da bude i kvalitetan rod, odnosno znači to je osnov da bi kasnije bilo i kvalitetno vino. A imaju li tržišta? Ima tržište, znači to bi, obzirom da nisu velike površine tržište, pirot, sasvim dovoljno jer i fali ovde, jer ovde dovoze groždje iz drugih krajeva. Da bi u Pirotskom kraju bilo dovoljno prinosa usled sve nepredvidivijih vremenskih uslova značajno je i da se odmah posle završene berbe počne sa agrotehničkim merama pripreme zemljišta za narednu godinu. Vinogradari bi trebali da se vrate onom starom metodu odnosno da bude duboko oranje odnosno da se vinogradi ostavljaju u dubljoj brazdi u krupnoj brazdi znači tokom krajem ili krajem oktobra, novembra i decembra tako da bi došlo do nakupljanja vlage tokom zime, koliko god da ima vlage, znači da li je to kiša, da li je sneg, kad je ovo duboko oranje u pitanju, natapaju se ovaj, ovo zemljište, znači dođe do dubine i u slučaju eventualne naredne opet suše, a leto znamo da je uvek koliko toliko sušno, znači tokom juna, jula i avgusta, onda ta vlaga dođe do izražaja. Vinogradarstvo u Pirotskom kraju kroz istoriju ima dugu tradiciju. Specifično je u odnosu na druge kulture i osetljivije na temperaturna kolebanja. Vremenski uslovi menjaju vremenske rokove gajanja zasada i u ovoj kulturi. Prvi put je na primer ove godine na obodima Vršačkih planina zbog suše i visokih temperatura berba bila nikad ranije, već krajem jula, a prvi put i tokom noći.